štand koju nauku predstavljaš u festivalu nauke i eto šta ćete deci pokazati? Ja sam na štandu za fiziku, bit će raznih eksperimenata i ogleda i nadam se da će deci to da se svidi. Šta na primjer, šta pretpostavljaš da će njima biti najinteresantnije, šta možete da im pokažete? Pa možemo da im pokažemo za elektricitet, pa tresni transformator ili za da uravno teže stavljati ovako neke kompeće se šta ja znam, da uravno teže to uravno. Videli smo malo pre neki eksperiment sa balonom kada se onako električi kosa. Da. Jutro ste imali dečicu, da li su na to najviše reagovali ili eto dođu da pipnu malo aparaturu, nešto da probaju i oni? Pa da, njih je to baš zainteresovalo i bilo im je baš zabavno. Odlično, jesi prvi put na festivalu nauke? Ne, bila sam i prošle godine. Prom, jel te fizika posebno interesuje? Pa da, to mi je jedan od najomiljenijih predmeta.